I pozdrav youtuberi, pozdrav gameri i dobrodošli u novu epizodu na mome kanalu. Danas, kao što vidite, pričamo o novoj vesti o GTA 6. Otkrio sam nešto fenomenalno, ali to je stvarno odlična vest. Ovako, dosta vas zna za... Evo sad ću vam pustiti slike. Da vidite, ako ne može nešto ne mogu da namestim na ovome, nešto ne mogu da ubacim sliku, tako da nije da ne znam, nego evo ovdje ću staviti sliku. Ovo mora da znate CJ, idemo dalje, i Niko Belić. Dosta vas zna da ima, evo ga, GTA četvorke, dosta vas zna da je u GTA petici bilo je, dobro, nije baš bilo, ajde kažem za CJ, bilo ono samo kad prođe sednu misiju, pa ono kao voze i to sranje, tako da to su izbucili ovako, A kada odete na neke klipove, kad vidite easter eggove, to Niko Belić i ta sranja, možete vidjeti da je Niko Belić po cijelom, dobro ne baš po cijelom, ali neke sve easter eggove pomoću njega je bilo u GTA 5, tako da ja sam pustio slike da vidite, zato što će jednostavno biti nešto, znači ne možete verovati, ali ubacit će Nika Belića i CJ. Ja kad sam to pročitao, ja sam prvo protrljao oči da vidim da li je ovo dobro, jer me oči varaju, ali oči me nisu varale, tako da CJ i Niko Belić će se nalaziti u GTA 6. Inače, ja sam bukvalno, to sam pročitao pre 7 dana, da sam se kalio da snimim, evo da vam snimim. Inače, imaš dosta reči, vidio sam da možete da igrate FIFA 17, da ako želite da vam pokažem kako da igrate FIFA 17 po onu pravu, obavezno bacite like i subscribe. Inače, to je bilo, ja sam snimam sam Camtasia, tako da nema veze youtuberi, ako čekaj imamo koliko ćemo, po 2 minuta dosta mislim da, tako da ako se svidio ovaj klip, obavezno ga lajkujte i subscribe. Inače, izvinjam zašto nije bilo klipova nije bilo zato što me zajebava ovo ovdje čudo sranje i ne mogu baš lepo da renderujem u Camtasia Studio 7 i u Vegasu Pro, zašto u Vegasu Pro trebao da imate kompjuterčinu, tako da to je bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidio klip, like, share i subscribe, a mi se vidimo do sljedećeg klipa. Pozdrav!